Milan Todorović Rubljov, po rođenju Čačanin, a od pete godine Vrnčanin, srednju umetničku školu završio je u Nišu, a slikarski odsek Fakulteta likovnih umetnosti i postdiplomske studije u Beogradu. Brucoš je postao posle dva odbijanja na prijemnom i trećeg uspešnog pokušaja. Onda je, kao student druge godine, zbog izuzetnih radova, prebačen na četvrtu godinu fakulteta u klasu profesora Mladena Srbinovića. Mene profesor Srbinović pita, kolega, a vi ste? Ja kažem, ja sam vaš student. On kaže, pa ja vas nemam na spisku. Pa ja kažem, i nemate me na spisku, ja sam prebačen iz druge u četvrtu, a ja bih želao da budem vaš student. Kako, kaže, prebačen? Pa rekao, neka komisija je odlučila, ja to nisam ni znao. Neka komisija od 9 profesora sa akademije odlučila, jer inače sam bio strašno vredan, puno sam radio i voljda su to ljudi videli. E, kaže, ako je tako, onda si ti moj student. I kod njega sam posle bio na postdiplomski. Tokom stvaralaštva, koje traje skoro pola veka, izlagao je samostalno i na grupnim izložbama. Poslednji put predstavio se slikama, crtežima i skulpturama u Beču 2018. U Banji nije izlagao od 2003. Pošteno da govorimo, spremiti izložbu je veliki trošak i velika muka. Nije to ni malo jednostavno. Treba opremiti, treba to sve transportovati, treba to sve osigurati, veliki je posao. Milan Todorović je za svoje slike i skulpture dobio mnoga priznanja. Najvrednija su došla od kolega, a najnovije je ulazak u antologiju srpskih slikara objavljen ove godine. Nesvakidašnje priznanje, kao muzika inspirisana njegovom slikom, stiglo je nedavno iz Amerike. Značajno je jer je malo ljudi koji mogu da prepoznaju esenciju umetničkog stvaranja. Tako i ovaj slučaj sa kompozitorom koji je na osnovu moje slike napravio kompoziciju koju je izvodio na Manhattanu negde u nekoj koncertnoj dvorani. Naravno da to prija i naravno da kad izbor padne na 10 nas umetnika u celom svetu, moja slika bude nečija inspiracija. Iako je, kako kaže, ušao u umetničko punoletstvo, Todorović i dalje stvara sa istom strašću kao na početku. Prosto neverovatno, ali još uvijek prepoznajem u svom stvaralačkom svetu onaj žar koji sam imao kad sam počinjao. I hvala Bogu na tome. Ne postoji dan, ne postoji sat, a da nisam u tom svom svetu. Nijedan dan bez linije, Leonardova čuvena, ja to kao mantru imam u sebi i stvarno ne prođe dana da bilo šta ne zabeležim, ne napravim, ne oživim i tako. Stvaralaštvo bez ljubavi ništa ne znači, a Todorović je imao sreću da od prvog dana ima podršku supruge Slavice. I evo, hvala Bogu, do danas se pratimo. To divno biće, moja supruga, je bez ostatka stala iza mene, iza moje umetnosti, iza naših života. Tako da imao sam tu veliku sreću da u tom zlatnom krugu postignem suštanstvo života samog. I hvala njoj pre svega na tome. Milan Todorović, slobodni umetnik, autor maskote za Igre bez granica, popularnog vrapca, danas jednog od simbola Vrnjačke Banje, stvara i izlaže u ateljeu galeriji Rubljov, u kojoj su njegove slike, skulpture, crteži i umetnički predmeti koje pravi od kovanog i varenog gvožđa.